ja sam malo pre rekao da su odbojkašice bile najnasmejanije, izgleda da sam pogrešio. Ana, bronzana medalja, je li ona sjajnija od onog evropskog zlata koje ste osvojili? Pa kažu da jeste. Iskreno, nama je svaka medalja onako mnogo bitna, posebno kad doživimo doček na aerodromu i rekli su nam za doček na balkonu, tako da sam veoma uzbuđena. A sigurno da jeste. Treći najbolji u svetu je sigurno bolji nego prvi u Evropi, posebno zato što smo pobedile vice šampionke, mislim Australija, posljednjih pet olimpijskih igara ima pet medalja, tako da s obzirom da smo njih pobedili u četvrtfinalu, sigurno da je ovo značajnije. Pričali smo pre nekoliko trenutaka, jeste li svesni kakav je to uspeh uopšte za košarku žensku u Srbiji i uopšte za buduće generacije, one koje vas gledaju, one koje su možda da zamene i vas i neke druge košarkašice za nekoliko godina kada pa, dođe vreme? Znate kako, teško je da mi pričamo o tome. Verovatno nismo svesne, ali to treba pitati onako narod, onako Srbiji. Verovatno će oni bolje reći koliko smo uticali na njih. Ja se nadam da jesmo na pozitivan način, da devojčice su krenule i dečaci da se bave sportom, da smo usrećili ovih 20 dana narod koji nas je pratio, da su se radovali zajedno sa nama. Znamo da su se i malo nervirali, izvinjavamo se, ali nadamo se da su više uživali. Preponosna sam na ne samo na svoj tim, nego i odbojkašice i vaterpoliste, košarkaši, individualne sportiste, posebno zato što smo mi, ja mislim, jedina država koja je otišla sa četiri timska sporta i vratila se sa četiri timske medalje.